Svetla ruda, jedan od glavnih izvora svetlosti Slatere, jedna od najvrednijih stvari u njoj. Vaš potpis mi daje pravo na svu svetlu rudu u pećini svetlosti. Naravno, cenu ja određujem. Ta ruda pripada svima u Slakteri. Aha, sad više ne. To su Neotoks slagovi? Ne, to su Neurotoks zlodusi. I mislim da oni pomažu da se pregovori završe. Slažete li se? Dobro, moj učenik će srediti sitnice. I Twiste, uradi to kako valja. Šta čekaš? Potpiši! Pregovori ponovo počinju. Slagtera. Nema izlaza. Nazad! Imam Gettlera! Nećeš ga iskoristiti! Znaš šta može da uradi? I ti znaš šta može? Da. Videli smo kako je Black sredio nepobedivog majstora. Ali ti nisi Black. Misliš da nemam hrabrosti? Misliš da ću dići ruke od ovog dogovora? Loki! Ne znam šta bih sa tobom da nije Lokijevih obmana. Znao si šta će zlodusi da urade? Ne, ali ne želim da budem žrtva. Bežimo odavde, druže, ili će nas skameniti. Unutra su svi pretvoreni u kipove. Možemo da iskoristimo ledeni zid. Ali ti rudari! Neće biti spaseni ako se svi u ovoj pećini pretvore u kamen. Taj oblak nastavlja da raste i raste. Kao neka čudna lančana reakcija. Kladim se da je to zato što su ti neotoksi zlodusi. Koliko vremena imamo do rušenja? Ne znam, druže. Kada bih nagađao, rekao bih da ima... Pa, 10 sati, 22 minute i 31 sekundu pre... Znaš, minus ovih 5 sekundi dok sam pričao. Znači, imamo 10 sati da nađemo nekog ko poznaje Neotoks slagove i zna da ih zaustavi. Samo je jedan slinger bio šašav da mu oni postanu glavni slagovi. Blight. I nije viđen od kad ga je tvoj otac zatvorio u pećini vremena. On će znati. Odustani, batice. Pećina vremena je kao lavirint bez izlaza. Ha! Ono što zaboravljate je da će vas ovaj molenoid voditi. Možeš da nas uvedeš i izvedeš pronto? Da vas uvedem u pećinu vremena i izvedem iz nje? Pa to je san svakog molenoida. Hajde, postanimo deo istorije. To je u stvari sa druge strane. Dakle, kako je priča o Blightovom ocu? Njegovo ime mi zvuči poznato. Da si odrastao u Slakteri, a ne tamo gore, ne bi zvučalo poznato. Zvučalo bi strašno. Blight je surovo slingovao. Pogađao bi Neotoksom i skakao u njegov oblak. Blight je bio zaštićen gas maskom, ali su drugi slingeri bili u opasnosti. Baš je sređivao ljude. Nikada nije gubio. Zato Will Shane nije ni probao. Tvoj otac se izložio opasnosti, Eli, ali nije uspeo. Blight nije shvatio varku i zatvoren je. Shane!
I šta se onda dogodilo sa Blightom? To niko ne zna. Tamo se ide, ali se ne vraća. A, tamo se ide po večnu slavu! Ali i ulazak tamo će biti vrlo opasan za nas. Ako ćemo tako spasiti rudare i sve druge, izložit ću se toj opasnosti. Ali vi, drugari, ne morate da rizikujete. Hoćeš da kažeš da ne snimim jedno od najzagonetnijih mesta Slaktere? Da, kako da ne. Kad vidim kako ste inače izgubljeni bez mene, mislite da bih vas pustio tamo sami? Aha, i pronto rado gleda nevolji u lice i kaže: Hej, čekajte, propuštate govor! Onim putem! Gorde! Slušajte me dobro. Držimo se zajedno. To je najmanji problem. Kako ćemo da izađemo odavde? Problem? Ha! Da nemate najboljeg vodiča svih vremena, možda. Ali bez straha. Pronto zna stari tajni molenoidski način za vođenje. A to je? Da ti kažem, više ne bi bila tajna. Ali veruj mi, nema razloga za strah! O, lako, Pronto. To je samo mali dinosaurus. Priznajem da sam se malo uplašio. Ali prepusti ovu bezazlenu pretnju Prontu. O, oni dolaze u parovima. Nema problema. Mogu da sredim dva primitivna mozga baš lako kao... ovo bi već moglo da bude problem. Neki predlog? Lavalinks, želiš? Probaj sve! Pogledaj samo koliko ih ima! Bežimo odavde! Ja ću očistiti put i onda idemo. Spreman? Ovom mestu fali higijeničar. Dobro, nisam na takvog higijeničara mislila. Bežite! Tamo dole! Ili možda... ne... Rekao bih da je to Blight. To je dovoljno blizu, druže. Hajdemo. Ta zver će biti ljuta kada se probudi. Pa Eli, da li da pratimo zlikovca koji je možda malo... Pa, ili to, ili da čekamo da nas pojedu. Pronto bi predložio nešto treće, ali nema nikakvu ideju. Baš... dugo ovde nisam imao. Imao šta? Nove žrtve? Društvo. To je dobar znak. Mi smo mu društvo. Sva stvorenja ovde su ili hrana. Ili žele da im ti budeš... Ovde si već godinama, mogu samo da zamislim. Hrana. A? Hrana. O, izvinite, trebalo je prvo da vama ponudim. Samo nikad ne znaš šta je otrovno. Ah!
Moj osjećaj za posmatranje mi govori da je ovaj, kako bih rekao, sasvim i neverovatno poblesavio. Da, ali kao da je skoro pa fin. Znaš, na neki malo čudan način. Takvi kao on se ne menjaju, koliko god dugo da su bili zatvoreni u zemlji izgubljenih. Nadajmo se da još uvek može da pomogne. Ponestaje nam vremena. Eli! A, da, da. Pa, primetili smo da poznaješ Neotoks slagove. To je dobro, jer nam je potreban takav stručnjak. Pomozi nam. Pođi s nama u pećinu svetlosti. Šta je? Da idem s vama? Svi smo zarobljeni ovde. Svi ćemo večno ostati u pećini vremena. A šta ako ti kažem da znamo put? Odvešćemo te, a ti nam za uzvrat pomozi oko mutantskog neotoks oblaka koji raste. Znate izlaz? Taj oblak koji ne nestaje zove se neotoks magla. Znači, znaš o čemu pričamo? To se dešava ako ispališ previše neotoksa. Ja mogu da zaustavim neotoks maglu. Zaustavi je i bit ćeš slobodan. Samo trenutak, gospodin Blajte. Eli, siguran si u ovo? Kažem vam, on je potpuno pošašavio! A na sve to je i opasan. Tvoj otac ga je zatvorio ovde. Sigurno je još uvek ljut na Shaneove. Ali sada ne zna da sam to ja i nećemo mu reći. Opasno je, ali ćemo spasiti pećinu svetlosti. Pa, i ako bude nevolje, sigurno ćemo se izboriti. Ali, za svaki slučaj, pokazat ćemo ti izlaz. Ali prvo, moraš da nam daš oružje. Dakle, glas me prati. Za izlaz odavde uradio bih bilo šta. U redu, pronto. Sad je sve na tebi i toj staroj tajni. Aha, dobro, onda smo na korak od izlaza odavde. Pronto, moram da primetim da je ovo već malo više od koraka. Zato što je neko ukrao stazu. Ukrao stazu? Misliš, izgubio si je? Pronto, ponestaje nam vremena. Zver je upamtila naš miris. Ali to nije problem, jer možemo samo da pratimo stazu koju ja, pronto, nisam izgubio. Otkrili su moju molenoidsku stazu. Ostavljao sam mrvice hleba i sad ih više nema. To je bila tvoja stara tajna? Mrvice hleba? Žvaćeš moju stazu pa je ispljuneš, vi nezahvalne zveri! Hoćeš li malo glasnije? Da Blight čuje da smo se izgubili! Možda bismo mogli da pratimo Dinojaka, ako ga vidimo. Nažalost, Pronto i dalje može da ga namiriše. Tako je, Pronto! Ti si genije! Zato što ja mogu... Da namirišeš izlaz odavde? Tako je! Haha, mogu! Tamo, onim putem. Blizu smo. Wow. To mora da je izlaz. Uspeli smo. Požurite. Imamo pola sata pre nego što se ledeni zid sruši. Zid, još je tu! Stigli smo na vreme! Izgleda da nema više vremena, Batice. Tu maglu prave neotoks slagovi.
Neotoks zlodosi? Dosta se stvari promenilo. Blajte, šta da radimo? Opremu. Nije bio takav dogovor. Prvo sredi tu Neotoks maglu. Ne mogu da je sredim bez blastera. I moje kacige. Ne, prvo magla. Blight bi rekao. Hvala ti. Spasio si pećinu. Eli, biljke! Zloduh Gasih je sigurno pokvario. Blight je svoje uradio. Na nas je red. Batice! Još jednom će Pronto i Shaneova banda spasiti! Shane-a? Vila Shane-a nema. Zamenjen dečakom? Njegovim sinom? Osvetit ću mu se preko tebe. Bravo, Doco! Nije trebalo verovati Blightu, ha? U stvari, nadao sam se da će tako biti. Šta? Da će nas srediti pomahnitele biljke? Da će mi na kraju Blight dati razlog da ga vratim u pećinu vremena! Da ide za nama i završi tamo gdje pripada, u pećinu vremena. Nazad, zlokobni oblače, Pronta neće utišati. Pronto! Kao bube, samo se krijete. Bićete spljeskani. A ne, nećeš! Moramo da mu skinemo tu masku. Mene želiš? Ovde sam! Udahni moj otrov! Eli! Spavaj za uvek! Uspeli!
O, uspeli smo. Šta se desilo? Ja, istorijska ličnost Pronto, sam postao prvi vodič koji je uspeo nekoga da uvede u pećinu vremena i da ga iz nje izvede. Mislio sam, šta je bilo sa Blightom? Ne brini, Batice, recimo samo da je malo zatvoren.